O, projekt, ktorú smáraš. Make you vrckaj mal. Vrckaj, snímam to. Má li tu bielok ju pola? Má tu bielok ju pola? E, super, pošto ćemo sad prekračiti ovo što vidimo bielim ju polom, da bi bilo suvo da sutra kad završimo. Aj, dobro je. No, no, no. Radila je da nije budu. Da nije osjeći radio s projektorom.